Beograd je lud grad, ali u nekom normalnijem gradu verovatno bismo umrli od dosade. Beograd je grad u kome se ogovaranje smatra malograđanskom osobinom, a ogovaraju svi. I građani, i malograđani, i političari, i umetnici, deca ogovaraju roditelje, roditelji decu, žena rođenog muža, muž ženu, a postoje razni načini ogovaranja s ljubavlju, s mržnjom. Neka vrsta filozofskog ogovaranja, a da ne pominjem našu najdražu zajedničku osobinu, ogovaranje države. Ili je plagijator, ili je doušnik, neko stoji iza njega, razveo se, ili samo što nije. Kada vas Beograđanin sretne na ulici, obavezno će vam reći ili da ste smršali ili da ste se ugojili. Za Beograđanina nikad ne izgledate normalno. Ako ste dobili 2-3 kg više, ja, šta je, to bucko. Ako ste izgubili 2-3 kg, jao, šta je, da nisi bolestan. A najlukaviji su oni koji najpre kažu, danas izgledaš fantastično. U posljednje vreme si izgledao očajno, ali nisam hteo da ti kažem. Ali sve to pokazuje da Beograđani nisu egocentrični, već da se samo strašno brinu o svojim bližnjima. Tako je, Milinko Ametović Beganović, moj vaš gost, poštovani gledaoci, dobro jutro. Dobro jutro, Bane. Dobro mi došao. Hvala, bolje vas našao i moram da kažem da mi je jako prijatno kod vas i da mi se vaša Stara Pazova mnogo dopada. Prvi put sam inače ovde. Da se ne preseliš malo relacije. Sad si ti tu malo Ruma, Loznica, Pazova. Tako je, sve je nekako sad krenulo po ovom lepom Sremu, tako da možda se i preselim, nikad se ne zna. Šta smo ovo čuli? Čuli smo upravo jedan monolog o Beogradu iz predstave Halo Beograd, inače nešto čuveno od Mome Kapora. Baviš se glumom, baviš se, moj si kolega, pa si malo i voditelj, pa onda ni to nije bilo dovoljno, pa si napisao jednu lepu knjigu, ali sve je počelo amaterski ili tako interesovanje za glumu? Tako je, sve je počelo amaterski i sve dok nisam saznao da u Beču postoji škola glume Papillon, od kojeg sam dobio i ovaj Oskar koji sam danas poneo. Kada sam čuo da postoji škola glume Papillon, odmah sam se upisao. 3 godine sam učio kod njih glumu i sve što se glume tiče. Posle toga je krenulo sve u jednom austrijskom pozorištu, Unser Theater, u prevodu naše pozorište. Tamo sam dobio ulogu u predstavi od Agate Kristi, Svedok optužbe. I moram da kažem da mi je to nešto, kako da kažem, nešto najdraže što sam uradio. Naravno, postoje i druge predstave u kojima sam učestvovao, na primjer Čudo u Šarganu, naša popularna predstava, i mnoga autorska dela od književnice iz Rume, Nevene Džaje, moram da je pomenem, Nevena Džaje je krenula od početka ove godine da piše komedije koje mi izvodimo u Beču. To je nešto baš ovako aktuelno i moram da kažem da je jako zanimljiva ideja i baš je onako nešto jedinstveno. Kako to da si uspeo u Austriji, u Beču? Malo je teško kada ljudi sa strane, a nisu Bečli i Austrijanci. Tako je. Jako je teško, moram da kažem, zato što mi smo stranci, nismo u svojoj zemlji. Kada dođete na casting, naravno da ima prednost onaj koji se tamo rodio, a ne ja koji sam došao pre 10 godina. Ali moram da kažem da i svaka osoba koja želi da se bavi glumom ili nekim javnim poslom, mora da radi konstantno na sebi. Znači, bukvalno mora samo da se radi na sebi. Meni nije bilo dovoljno što sam išao u školu glume. Ja sam išao i na privatne časove, što se glume tiče, govora tiče, dikcije tiče. Znači, rad i rad na sebi. Znači, ne pada ništa sa neba. Ne možemo sada sedeti raskrštenih ruku i čekati da nas neko pozove za neku ulogu ili da nas neko primeti negde. Naprimjer, evo ja sam jutro su 4 ustao da bih stigao na gostovanje kod vas. Hvala ti. Kako je na putu? Ko ide put Loznice i Šapca?
Jesi išao zagrebačkim autoputom, da? Nisam autoputem, nego sam Loznica, Šabac, Ruma, pa vamo kod vas. A, stari putem, dobro, i saobraćaj, ili ima auta, odlično. Nema? Pa nema kola ujutro. Rano je. Rano je još. Dobro, i dosta toga si glumio, šta nas očekuje u narednom periodu? Doduše, voleo bih da zaigraš u jednom srpskom filmu, ako je to moguće. Kako ide sa to? Jesi ti raspituješ ili tebi stižu neke ponude? Kako ide taj odnos producenta i tebe? Pa trebalo je nešto da bude na jednom našem filmu. U pitanju je film Montevideo. Tu sam trebala da imam jednu malu ulogu, međutim nismo uspeli da se dogovorimo oko svega toga. Zašto? Pa jednostavno nisu se ispunjavali svi uslovi koje sam ja imao, koji su oni imali, i nismo uspeli da se dogovorimo. Dobro, nisi mogao nekako ti ili oni da se baš nekako nađete ili dogovorite? Kakav je to problem mogao da bude da nisi snimio? Finansijski ili... Ne, nikako financijski, vremenski je bilo. A, vremenski. Ti nisi mogao kad su oni mogli? Da. Dobro, šteta. Ne može, jednostavno ne može se Odličan film, fantastičan. Pa dobro, mislim. Biće prilika. Biće nešto drugo. Tako je, biće nešto drugo, da. Dobro, jesi imao neke ponude? Skoro ili ostaješ, evo, do kraja avgusta si u Srbiji? Tačno. Bilo je još nešto za jednu TV seriju, emisiju, ne bih sada da reklamiramo. Dobro. Ali i to nešto nije uspelo, isto iz istih razloga, jer jednostavno dobro, ne posustaješ, ideš dalje, ili tako? Tačno. Da živim u Srbiji, ja bih mnogo više uradio, ali pošto živim u Beču i Srbija, Beč, to ne može da se toliko iskombinuje, ali u Beču se mnogo radi baš. Onako, baš me mnogo zovu za te male ulogice i to. Sa malim rečenicama u filmovima, serijama, gde odgovaram, naravno. Ne mogu ja sada da glumim Austrijanca kada nisam Austrijanac. Ja mogu da glumim samo jednog stranca kada se jedan stranac traži za neku seriju, neki film ili tako nešto. Ali moram da kažem da nam daju baš neke uloge ispod nivoa. Baš sam ponao jedan časopis u kome se vidi nešto, daju nam uloge kriminalaca, izbeglica, uloge, kako da kažem, narkomana, uloge leševa, znači ono sve ispod nivoa. Dobro, ja ne bi to tako shvatio, to su i zahtevne uloge. Pa jesu zahtevne, naravno. Jesu možda uloge drugog reda, ali su zahtevne uloge, sve to treba znati, odigrati i izvesti kako treba. Naravno, da možda to tako prihvatiš. To su vrhunski reditelji, naravno. Oni. A kada možemo da očekujemo onda možda, recimo, ulogu prvog reda, da li uopšte tako nešto ćeš dobiti? Pa na srpskom jeziku, da. U Beču što se pozorišta tiče. Da, ali što se austrijskog filma tiče, tu ću morati malo još da pričekam. Dolaziš mi iz jednog sela, Joševi, ili tako, između Loznice i Šapca, pa si jednom lepu i dokumentarnu seriju napravio o svom selu. Tako je. Ja sam došao na ideju da snimim dokumentarne emisije o svome selu, baš onako čisto amaterski. Međutim, to je izazvalo jako veliku pažnju, ne samo u selu, nego i šire, u celoj opštini Loznice, tako da su već ljudi počeli da me prepoznavaju po Loznici, po gradu, i da me zapitkuju, kad ćeš opet nešto da snimiš, bilo ti je super. Može sad na red dođe Loznica, pa Šabac, pa... ne znam. Jesi razmišljao o tome? Nisam razmišljao o tome, zaista. Ipak mi je krivo kada vidim koliko se lepih stvari dešava u jednom selu i koliko lepih događaja se zaboravlja i niko ne dokumentuje takve neke stvari. Baš mi je, kako da kažem, žao. Dok ja ne uzmem kameru svoju amatersku, u ruke neće niko. Tako da se mnoge stvari zaboravljaju i to mi je baš... Baviš se i voditeljskim poslovima, dosta naših pevača i glumaca dolazi u Beč. Tako je. Od prošle godine sam krenuo da radim na prvoj bečkoj televiziji, produkciji Studio VL. Vodim tamo jednu emisiju o modi, Modna bečka idila. Moram da kažem, kada mi je Aca, glavni odgovorni urednik, rekao da ću voditi emisiju o modi, rekao sam da znam samo da se obučem kako treba i da nemam pojma o modi. On mi je zadao zadatak da moram da se informišem, tako da sam baš mnogo, mnogo učio o svemu tome i do sada sam, ne znam, snimio nekih 20 epizoda po pola sata.
I postoji druga emisija Backstage Vienna sa koleginicom Sanelom, koju ovom prilikom puno pozdravljam. Tu intervjuišemo naše poznate pevače, kako da kažem, zvezde, koji gostuju u našem lepom gradu Beču. Ceo taj proces, to snimanje, taj intervju koji traje nekih 5 minuta, kako to izgleda? To publika ne može da vidi. To možemo samo mi da živimo, koji idemo na taj teren da to snimimo. Znači, to je snimanje koje traje do 6 ujutru. Znači, bukvalno celu noć trebaš da provedeš da bih ti samo pitao, na primjer, Šabana Šaulića, kako se osjećate u Beču? I tako neka pitanja. Znači, ono baš jednostavna pitanja, ali tu se očekuje baš veliki profesionalizam i moram da kažem da je jako važno da se konstantno radi na sebi što se toga tiče. Naprimjer, ja kada gledam svoje emisije, ja vidim svoje greške. Znači, ne smijem ovo da radim, ne smijem ovo da radim, ne smijem, evo vidite, opet rukama pričam, to ne smije da se radi. Naprimjer, mnogo, mnogo toga mora da sam vidiš na sebi, a i moraš da poslušaš naravno i gledaoce što ti oni kažu. Dobro, lepo se živi u Beču, u Austriji, pretpostavljam. Lepo se živi, naravno, svi su nasmijani. Mnogo drugačije nego ovde. Tačno, moram da kažem, svi su nasmijani. Jeste osjeti kriza i tamo ili ne? Ne osjeti se... Iđe na sad sve tamo od Grčke pa nadalje. ne osjeća se u Beču nikako financijska kriza. Ko hoće da radi, imaće naravno i novca i socijalni sistem je isto jako dobar, zdravstveni, politički sistem, moram da kažem isto. Uređen. Tačno, isto. I ljudi su mnogo civilizovaniji. Mislim, što meni zapada za oko kada dođem u Srbiju, da ljudi nisu nasmijani. Kada uđem, na primjer, u apoteci, vidim da već ovako me očekuju. Mislim, ne kaže niko ni dobar dan, ni dobro jutro, ni hvala, ni doviđenja, ni molim. Dok dobro, u Beču svi su nasmijani. Da, ali znaš i zašto je to tako? Pa znam. Mnogi mi kažu, znaš zašto se niko ne smije? Male su plate, zato se ljudi ne smeju. Ali postoji mnogo, mnogo ljudi koji uopšte nemaju nikakav posao u Srbiji. Pa su nasmijani raspoloženi. Da malo popričamo o knjizi svih mojih 20. Tačno, svih mojih 20. To je autobiografska knjiga, a može se reći i dokumentarna knjiga što se kulturnih događaja u Beču tiče, koji su se desili posljednje 3-4 godine. Sam si autor svoje knjige. Tako je. Očekujemo uskoro i promociju u Mitrovici. Pozdravljamo gospođu Miru koja će ti organizovati promociju u Mitrovici, a možda budeš i u Staroj Pazovi, ovdje negdje u okolini, da te... Bilo bi mi drago, naravno. I naši gledalci upoznaju. Bilo bi mi drago. Knjiga je jako emotivna, moram da kažem. Zna se da se na selu malo čita, da ljudi manje čitaju knjige, ali sada kada je ova moja knjiga izašla, znači, bukvalno to moje selo Joševa, svi čitaju sada. Svi čitaju. Baš prolazim juče ulicom i gledam, sede u bašti, čitaju moju knjigu. Znate kakav je to osjećaj kada vidite da neko sedi i čita vašu knjigu. Pa kada vas sretnu ujutru u prodavnici i kažu, plakali smo sinoć dok smo čitali. Znači, ono, porodično sede i čitaju. To je baš veliki uspeh, mislim. A šta je to tako zanimljivo u knjizi kada oni plaču? Pa plaču zato što ništa nisam zavijao u foliju. Ništa nije zavijeno u foliji. Sve je iskreno rečeno. Taj ceo proces kako je doći u jednu stranu zemlju, kako je to kada si tako negde stran, kako je to kada ne znaš neki jezik, na koji emotivan način sam ja to sve opisao. Znači, ljudi stalno plaču. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa. Danke. Pita gerne. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Dođi mi opet da se lepo družimo i nadam se nekoj lepoj promociji i u našem gradu. Hvala i vama i bilo mi je jako prijetno kod vas. Hvala lepo.